Filipe. Evo ga, matematički i fizičarski olimpijci kod nas. Fizika i matematika, a ti si na... Da vidim gde, negde na lepom... Na Avali, čini mi se. Upravo sam na Avali. Dobro jutro, još jednom, ne kažem dobar dan, pozdrav za goste u studiju. Upravo i olimpijci i matematičari, ovakav božanstveni toranj, čuveni avalski toranj, ne može da se izgradi upravo ako se ne urade dobri nacrti da bi ovaj toranj mogao da bude jedan od najpoznatijih simbola našeg grada, odakle se vidi ceo naš grad, sva okolna mesta, svi okolni gradovi i gradići, predivne planine. A dobro jutro, jutro se želimo jednoj divnoj dami, obzirom da se za vikend sprema jedan izuzetan događaj ovde na Avali, to je Jelena Dimitrijević, organizator. Dobro jutro za vas, ispod televizije Pink i Novog jutra, dobar dan. Dobro jutro, dobar dan. Ovo je već dan, jutro smo baš bili na različitim delovima grada, od Sučina, od centra grada, od svega, sad smo došli na Avalski toranj. Jelena, kažite nam šta nas očekuje, obzirom da vaša haljina upravo sa svojim dezenom najavljate predivni događaj koji će biti subota, nedelja, ponedeljak, je li tako? Tako je, od 10. do 12. avgusta kiša meteora. Dakle, posmatram ovaj nebeski fenomen i uživamo u tim prohladnim noćima, što, evo, meteorolozi najavljaju jedan onako topao talas, što neki će zbog toga doći, a verujte ovde, ako dođete, ponesite duks, neku tanju jaknu i tako dalje. Dakle, oni koji vole nešto svežije vreme, a kažem, idu ove vrućine, odlična je prilika ako ništa da prošetaju, ali dajemo naravno mnoge druge povode, a to je kiša meteora Perseidi. Astronomsko društvo Ruđer Bošković, evo već treću godinu zaredom, dolaze na lokaciju Avalski toranj. Lokacija je prosto specifična, ne možete vi u gradu da posmatrate, dakle svi oni apeluju da se izađe na ta brda, na planine, gde je otvoreno u stvari nebo, gde nema javne rasvete. Pravda vam kažem, i Avalski toranj dekorativnu rasvetu gasimo. Dakle, ima posebno radno vreme za taj dan, je li tako? Tako je, Avalski toranj će raditi do ponoći. Negde već od 19 časova bit će jedno malo predavanje od 19 pa do 21, onako sukcesivno. To su jedne kratka upoznavanja sa meteorima, sa zvezdama, sa Mlečnim putem. Na platovu Avalskog tornja bit će brojne radionice, kako za najmlađe, tako i za one starije. Zamišljamo želje. PTT muzej isto donosi sanduče koje, jel tako, odavde posle putuje dalje. A inače imamo i muzički program koji će biti na Bini, a to je u subotu gitare Starčević i ples. Plešemo po zvezdama, Tango Save Srbije dolazi da plešemo pod zvezdama. I Saša Gnus, pijanista, on je u ponedeljak, kad je najjača kiša meteora. Od koliko časova u ponedeljak definitivno? Kad počinje kiša meteora? Kiša meteora počinje s mrakom. Jasno, dakle, mi je, ali kad se vi skupljate ovde? Pa mi smo, dakle, već od 19 časova, od 7 uveče i tu smo do duboko u noć. Divno, doći ćemo da se priključimo i naravno da vidimo neki meteor ili meteoriti, da zamislimo želju. Obavezno. Da je takva tradicija. Obavezno. I verovanje. Puno hvala za jutrošnje uključenje, želimo vam izuzetno lep dan i izuzetno lep vikend i da vam manifestacija protekne u najlepšem, da kažemo, najlepšoj energiji. Nadam se, a evo nije loše napomenuti da gradski GSP, dakle autobus broj 400 da će se obraćati, oni koji nemaju sopstvena vozila mogu autobusom, na aplikaciji može red vožnje da se nađe i evo, dođite da uživamo. Hoćemo, hvala puno, veliki pozdrav. Dragi Sarapa, milioni naših gledalaca, predivan pozdrav, jutro si veliki sa Avale, sa Avalskog tornja, dođite na ovu božanstvenu planinu i pogledajte sve ono što ona nudi kompletan sadržaj. Studio. Filipe, hvala. Naravno, idemo dalje.